U eri kada se mladi suočavaju sa raznovrsnim izazovima, Kancelarije za mlade postaju ključni akteri u podršci, razvoju i obrazovanju mladih širom sveta. Rad Kancelarije za mlade u Kruševcu predstavljen je dvema kruševačkim srednjim školama i ovo će biti jedna od prvih u nizu infosesija kako bi se mladima predočili svi oni projekti i programi u kojima mogu da učestvuju. U interesu nam je da u stvari učenike upoznamo sa Kancelarijom za mlade. Prvo prostorom gde se nalazi, dosta učenika i ne zna u stvari gde je prostor i prosto rad neki koji ćemo sa njima raditi i dalje i do sad se radilo, ali ja to malo da proširimo te vidike njihove što se tiče Kancelarije za mlade. Iako je prvobitno planirano da u posetu Kancelariji za mlade dođu samo učenici Politehničke škole Milutin Milanković, pridružili su im se i đaci ekonomske škole. Veoma su bili zainteresovani za dolazak, čak smo došli u većem broju od najavljenog i planiranog, a ostvarili smo i saradnju sa školom ekonomskog sa kojom delimo zajedničke prostorije, tako da su ovde učenici ekonomske i politehničke škole. Imam učenike prve, četvrte godine, treće, tako da stvarno je bilo zainteresovanih, međutim takav je dogovor bio da dođe jedan broj učenika i da proširimo tu priču i da učenici upoznaju prostorije Kancelarije za mlade i kakve su njihove aktivnosti i ciljevi za neku dalje saradnju sa učenicima. Jedan od ključnih aspekata uloge Kancelarije za mlade je pružanje prilika za sticanje novih veština i znanja van formalnog obrazovnog sistema. Kroz radionice, seminare, treninge i volonterske aktivnosti mladi imaju priliku da razviju veštine liderstva, komunikacije, timskog rada, kreativnosti i preduzetništva. Kancelarija za mlade ima dosta radionica, projekata koji će kroz nju da prođu i nama je interes u stvari da uključimo što više učenika u taj program i same njih da naučimo da dođu ovde kod nas, jer je ovo u stvari prostor, klub za njih gde oni mogu i neke svoje aktivnosti da sprovode u dela, naravno uz našu pomoć. Imaće projekat, imaće radionica, obuka koje će oni moći naravno ovde uz pomoć nas da realizuju. Jedan od ključnih aspekata uloge Kancelarije za mlade je pružanje prilika za sticanje novih veština i znanja van formalnog obrazovnog sistema. Kroz radionice, seminare, treninge i volonterske aktivnosti mladi imaju priliku da razviju veštine liderstva, komunikacije, timskog rada, kreativnosti i preduzetništva.